U politici sam dugo, ali naravno nikada ovakav trenutak nisam doživeo. Večeras smo dobili ogromno poverenje naroda, najveće ikada u Srbiji, u uslovima kada je malo ko u to verovao. I dobili smo veliko upozorenje naroda da moramo da budemo još odgovorniji, još ozbiljniji, da moramo da budemo marljiviji i da moramo da napravimo najbolje moguće rezultate za naš narod i za naše građane. Želim samo nekoliko, neko bi rekao, tehničkih stvari, ali mislim da to dovoljno govori o istorijskom trenutku u kojem jedna politička stranka može da se nađe i zbog čega je ovo u pravom smislu te reči istorijski trenutak. Mi smo večeras na nešto manje od 3.300.000 izašli građana Srbije na izbore, kao lista broj 1 dobili više od 2.000.000 glasova, što je apsolutno nezabeleženo. Pobedili smo svuda, svuda gde smo gubili. Pobedili smo u svakom mestu u inostranstvu. Pobedili smo tamo gde nikada nismo pobedili. Pobedili smo strahovito ubedljivo. Thank you.